Ja sam Jelica Mladenović, rodom iz Prizrena. Želela bih prvo da kažem da smo pre rata živeli mnogo bolje. Bili smo srećna porodica zato što smo bili svi na okupu. Na okupu sa svojim roditeljima, sestrama, braćom, decom i drugom rodbinom. Posle toga, kad je došlo za vreme rata, morali smo da napustimo svoj dom, svoje ognjišta, svoje najmilije. Od toga nismo mogli svi da stignemo u Srbiju bezbedno, zato što je ostalo u mom selu, gde su moja majka i sestra, njih 17. Oni su živeli mesec dana u selu, nisu ih dirali. Posle toga svi su oni kidnapovani. Od tog dana mi za njih ništa ne znamo, gubi im se svaki trag. Međutim, godinama smo tražili, svuda išli, ali uzalud. Od toga ništa nismo ni saznali ni dobili. Evo, godinama i dan danas tražimo istinu, makar ako ne drugo, kosti njihove da dobijemo, da sahranimo, da znamo gde da odemo, na koji grob i da zaplačemo i da se podsetimo i da ih nikad ne zaboravimo. Posle toga, kad smo došli ovde, dosta smo se namučili. Kao svaki čovek došao je sa jednom torbom u ruci, sa dvoje dece male. Nismo znali ni gde ćemo, ni šta ćemo, nismo imali gde da se sklonimo. Međutim, nekako smo izborili se sa svojom decom, namučili se stvarno da njima damo danas bolji život. Ali i dalje u srcu je tuga i bol. Moja sestra, ona je Bisa Stefanović. Ona nije bila udata, živela je sa roditeljima. Ona od 99. godine, ona je išla svuda gde god je bilo nešto za kidnapovanih da sazna, neku istinu o njima. Međutim, nije mogla više, njeno srce nije izdržalo, tako da je 2019. preminula. Sa tom tugom i sa tim bolom, zato što nije pronašla majku i sestru. Dan danas sećam se te slike svoje majke i sestre, kad sam odlazila odatle, kad je majka rekla: "Sine, idi sa decom ti, gde god bili. Nas neće niko da dira sa naših ognjišta, mi nećemo nigde da idemo, zato što nikome zlo nismo učinili. Nikoga nismo ni za vreme rata, kaže, dirali, ni pre toga. Slobodno, sine, vodi decu, deca su mala, a mi ćemo, kaže, da ostanemo ovde." Meni je ta slika i dan danas pred očima, njihova lica, njihove suze, kad sam odlazila. Međutim, moram da se pomirim s tim, zato što deca su već porasla, postali su svoji ljudi i da budem jaka zbog njih. Inače, taj bol, ta tuga u srcu nikad ne može biti izbrisana. Znači, mi dan danas samo maštamo i mislimo o tome kako ćemo, kad ćemo. Ja nisam uopšte, na primjer, od 99. nisam ni jednom otišla u svoj rodni kraj, gde mi roditelji živeli. To je selo Dojnice, pored Prizrena. Zato što nije da se plašim, ali i psihički i fizički ne možemo više da izdržimo, jer smo svi oboleli. Nema danas da je neko zdrav koji je izgubio svoje najmilije, jer svaki od nas, kako da kažem, osjeća bol i tugu u srcu. Kad se ovde skupimo, kad je neko slavlje, nama oni nedostaju. Znači, nisu svi među nama. Bez obzira što danas opet živimo, na primjer, bolje na odnosu kad smo došli te godine. Ali svaki rođendan, svako slavlje, svako veselje, nama je tuga u srcu, zato što nama nedostaju svoji najmiliji. I nikad ne možemo biti i osjećati se, bez obzira što smo ovde. Ne možemo da se osjećamo kao što smo se osjećali u Prizrenu dok smo živeli. Jer bili smo svoj na svome. Bez obzira što tu je bilo nekoliko nacija,
i Albanaca, i Turaka, i Muslimana, i Srba. Ali pre rata živjeli smo dobro. Nismo imali nikakvih problema. Tek posle rata je sve okrenulo se naopako i tako da danas ne sme niko od nas da rizikuje da bi otišao, pogotovo suprug, ne bi smeo da ode da rizikuje u svoj rodni kraj, da poseti, da ode, zato što svakog kidnapuju i svakog uhapse, bez obzira što ništa nije učinio. Oni nađu nešto i onda, jer svaka tuga, jer i mome suprug, otac je sahranjen u Prizrenu. Njemu je toliko žao da ne može da poseti grob svog oca nikad. Kaže, možda ću da odem, ali ne znam da li ću da se vratim odozdo. Znači, to ti u mislima i u srcu i to je nešto teže. I sad, kad god sretnemo se, bez obzira što kaže, stekli smo ovdje i prijatelje i sve, ali toliko smo se udaljili, sva je naša rodbina u rasejanju. Nismo kao što smo bili u istom gradu. Nismo tako, osjećamo se nekako, bez obzira što imamo i svoj dom i sve, ali nekako se osjećamo kao prognano. I uvek se osjećamo kao da smo višak među ovim ljudima, bez obzira što smo svi mi isti. Ali imaš taj osjećaj i onda s tim ne možeš da živiš kao što si živeo nekad. Sve dok sam živa, hoću da tražim svoju sestru i majku, hoću da saznam, ja znam da njih dve nisu žive posle toliko godina i to, ali hoću makar njihove kosti da preuzmem, da sahranim ovde, da ima grob gde će sutra moja deca da odu i da zapale po jednu sveću, da se sete njih. Nestanak svojih najmilijih prijavili smo Crvenom krstu prvo, kad smo čuli za njih da ih nema. Posle su prijavljeni i u Beogradu u udruženju. Moja sestra ih je prijavila isto i u Prištini za njihov nestanak i za sve. Ali od toga ništa nije bilo, nikakav odgovor nismo dobili. I zato molim na instituciju koji su odgovorni za to i koji treba da rade svoj posao, da nešto preduzmu. Prošlo je dugo godina, ništa nisu preduzeli povodom toga. Nisu dvoje, troje, možda i petoro našli i predali im kosti. A gde je ostalo? Gde su ostali što su isto nestali, što su kidnapovani? Da li oni rade svoj posao ili ne? Jer mi smo nemoćni, mi ne možemo ništa, nemamo nikakvu saglasnost, nemamo nikakvo pravo da bi mi mogli direktno kao porodice da se udružimo i da odemo, da mi tražimo njih. Zato postoje, ja mislim, institucije koje su odgovorne i koje su zadužene za to, da oni malo više rade svoj posao i da malo više budu upućeni, da malo više razgovaraju sa Prištinom, da bi nešto došli do nekog dogovora, do nekog ishoda, da bi mogli gde da ih traže i gde da ih, jer postoje grobnice, verovatno, dole gde su oni sahranjeni. Zato što su pričali da su neki odneti u žutu kuću, pa da su njima tamo organi vađeni. Neki pričaju da su sahranjeni negde svi na gomili, blizu sela Dojnica, neko selo Koriša, za ovih 17 mojih iz sela Dojnica. E sad, niko nije išao da pogleda, da bi kopali, da vide da li je stvarno to istina ili nije. Mi odavde ništa ne znamo. Oni nama stalno, svake godine obećavaju svejedno te isto. Kad god odemo, nama se priča svejedno to isto, da oni tragaju, da oni ovo, da oni ono. Međutim, nema nikakav ishod. Znači, idemo uzalud. Gde god smo pošli, gde god smo ovo, mi idemo samo uzalud, traćimo vreme i gubimo zdravlje svoje. Tako da ne možemo, nismo sposobni, na primjer, i svoju decu, da sutra bre njima budemo nešto od koristi kao roditelji. Zato što svaki odlazak, kad je dan, mi dođemo kao da smo bili, ne mogu sama sebi da objasnim, na neko
kako da kažem, kao na neku sahranu da smo otišli, a ne da smo otišli da njih tražimo. Mi tako dođemo tužni kući, da jedva taj dan prebrodimo i možemo da se oporavimo ni nedelju dana od tog dana. Jer mi se tad setimo svih naših najmilijih, setimo se te slike, kako je bilo, šta je bilo, gde su ostali, gde su nestali. I onda stvarno ne znam šta bih drugo rekla i šta bih drugo mogla da poručim svim nadležnim koji su za ova ljudska prava, koji su za ove kidnapovane, da odu, da se obrate Prištini i da dobijemo konačno neki izveštaj odozdo. Hvala vam.